Zahvaljujući predanom radu i stalnim ulaganjima, Ondrej Piksijades iz Kisača kod Novog Sada neprestano širi svoje poslovanje. Bavi se automehanikom celog života, a svoju prvu radionicu otvorio je 90. godina. Ondrejev autoservis AS danas zapošljava 10 majstora različitih struka i već godinama je ovlašćen za servisiranje svih automobila marke Škoda, a mušterije u ovu radionicu dolaze iz cele Srbije. Radimo sve kompletno što se tiče automobilizma, od automehaničarskih, autoelektričarskih, autolimarskih, autolakirerskih usluga obavljam u ovom objektu. Plus imam vulkanizerski i perionicu i tehnički pregled. Međutim, za krupne korake i u ovom poslu potrebna su stalna ulaganja, stalne investicije u modernu opremu, nova rešenja, znanje i stručnost. Poznanog partnera u tome Autoservis AS prepoznao je upravo u ProCredit banci. Znam da je to nemačka banka, da imaju disciplinu, red, što ja jako cenim, disciplinu, red, i mogu vam reći da sam jako zadovoljan, ne zadovoljan, nego prezadovoljan sa saradnjom, i da vidim da nisam pogrešio. Jedan od najvažnijih projekata koje je Ondrej ostvario u saradnji sa ProCredit bankom je i kupovina savremene komore za lakiranje. Ona je koštala mene 20.000 evra i ja sam od ProCredit banke dobio na dve godine tih 20.000, gde je bilo meni mnogo lakše, jer ja sam te dve godine koristio tu komoru, farbo auta, ona je sebi zarađivala rate za kredit i vraćala se. Bez ProCredit banke ja ne bi mogao nju kupiti, a bez nje ne moš kvalitetno nova vozila da lakirer odradi posao. Kao najveću prednost saradnje sa ProCredit bankom, Ondrej pre svega navodi razumevanje na koje je od prvog dana naišao, kao i to što ga savjetnici ProCredit banke uvek na vreme informišu o svim novinama i prednostima koje pojedine usluge banke donose preduzeću, kao što je njegova radionica. Najvažniji taj odnos, međusobno razumevanje, pomoć i tako reći da se uvek izađe u susret u teškom momentu. ProCredit banci uvek je bilo razumevanje, uvek su mi izašli u susret i jako sam im zahvalan, normalno. Plan svih zaposlenih u autoservisu AS je da u godinama koje dolaze najpre održe nivo usluge po kom ih danas svi prepoznaju. Uz ovaj plan, Ondrej Piksijades ima i još jednu želju i san. Da barem jedan od trojice unuka nastavi tamo gde on bude stao u poslu, koji za porodicu Piksijades polako postaje tradicija.